Kao i svake godine, dva su sajma u pitanju koje su jako bitne i interesantne za naš rad i za grad Pirot svakako i nekako su isto u isto vreme, tako reći u istoj nedelji i to se godinama dešava, ali su, kažem, jako interesantni i biti. Pre svega je sam Međunarodni sajam turizma i seoskog turizma u Kragujevcu, gde skoro 10 godina učestvujemo kao organizacija, jer imamo kategorisana domaćinstva, sada imamo i sportsko-rekreativni centar Dojkinci i drugi sajam jeste sajam etnohrani piće. Prvi počinje od 22. do 25. novembra u Beogradu. Jako interesantan, tu smo zajedno sa komorom, mislim da će biti dosta tih proizvođača, da će se dosta brendova i proizvoda gastronomije naći na sajmu etnohrani piće. Mi tu nalazimo svoje mesto jer na neki način promovišemo, odnosno najavljujemo manifestacije koje će se dešavati u narednoj godini, u 2018. godini, a pre svega prvo od njih jeste i sajam pirotske peglane kobasice, za koji imamo utvrđeni datum 27. i 28. januar, tako da će nam fokus biti upravo na najavi manifestacije uz prezentaciju, kažem, svega onoga što grad Pirot i turistička organizacija mogu da ponude. Jedan interesantan sajam koji traje 4 dana, koji okuplja sve proizvođače, gde na neki način nalazite i partnere koji učestvuju na vašim manifestacijama. Pirot svakako jedan od stubova razvoja jeste i gastronomija, tako da se predstavljamo sa kompletnom ponudom. Drugi sajam koji je takođe interesantan, kažem, da promovišemo i naše seoske domaćinstva i smeštaju u gradu i smeštaju u Karauli Dojkinci, jeste sajam seoskog turizma, odnosno Međunarodni sajam seoskog turizma u Kragujevcu i on je od 24. do 26. novembra. Da li se nešto promenilo između dva sajma? Da li ima novina koja možemo sada da se predstavimo? Znate kako, uvek se nešto menja, naravno sve to ide na bolje, veći je broj učesnika, raznolika, odnosno šarenolika je ponuda svih tih proizvoda, mi tu pronalazimo, kažem, naše partnere, da li iz domena, ukoliko su proizvodjači siri Kačkavalja zbog naše manifestacije festivala sira, ukoliko su određene vinari i drugi proizvodjači takođe koji su naši gosti. Mislim da je sve veći broj učesnika, sve veći broj izlagača. Mi nekako nastupamo jedinstveno zajedno sa Privrednom komorom, odnosno sa Okružnom komorom, tako da smo svi na nekom tom okupu, na jednom mestu dobijamo neko centralno mesto, tako da mislim da imamo jednu objedinjenu ponudu. Što se tiče toga, kažem, koristimo tu ne samo kada je reč o hrani, pošto jeste specijalizovani ovaj sajam etnohrani pića, ali mi koristimo mesto i prostor da promovišemo sve ono što Pirot ima da ponudi. Tako da, jako su bitni ovi sajmovi, uvek dolaze nekako na kraju godine i iz godine u godinu se povećava se broj učesnika, samim tim i broj posjetilaca. Da li se sada već zna ko će biti od naših predstavnika? Koliko ja znam, bit će proizvođača različitih suvenira, zanata, bit će proizvođača organske zdrave hrane. Koliko ja znam, nemamo registrovanih vinari, ali bit će možda neki proizvođači tih nekih drugih proizvoda, bit će sigurno mlekarska škola, bit će proizvođači pirotske peglane kobasice i mislim da je za jedan sajam etnohrane bit će to sasvim dovoljno. Verujem da su i troškovi takvi kakvi jesu, treba to sve lepo organizovati, ali mislim da ako vas nema, verovatno vas nema na toj nekoj na nekoj poziciji ili mapi kada je reč o, kažemo, o tim specijalizovanim sajmovima. Takođe, sajam u Kragujevcu jeste specijalizovan jer je tema seoski turizam i smešteni kapaciteti. Jako interesantno, dugo godina traje, tako da, kažem, i tu pronalazimo mesto. Ono što je interesantno ove godine vezano za sajam u Kragujevcu od 24. do 26. da ćemo mi nastupati zajedno i to prvi put kao regije istočne Srbije. Oštampani su različiti materijali koji to promovišu i nosi naziv Čarolija istočne Srbije, gde smo, kažem, od Negotina do Dimitrovgrada svi na nekom zajedničkom štandu. Tako da je to na neki način i možda motiv da se organizujemo kao regija, nalik zapadnoj regiji, tako da sve to ide u dobrom pravcu. Na kraju naš u decembru čeka i festival Ravangrad festival u Somboru, tako da do kraja godine nekako završavamo sa tim sajmovima, a u novoj godini opet, kažem, počinjemo pripremu, pre svega naš sajam pirotske peglane kobasice, a onda nam dolazi međunarodni sajmovi u Sofiji i u Beogradu koji su u februaru mesecu.